U ovoj epizodi Škole bezbednije vožnje bavit ćemo se kretanjem iz mesta. Nakon što ste obavili sve provere ispravnosti vašeg dvotočkaša, možete da krenete da vozite. Da biste to uradili, neophodno je da prvo startujete motor. Tu odmah razlikujemo startovanje skutera i motocikala. Skuteri se lako pokreću jer u većini slučajeva imaju varijatorski prenos i automatski su u ler modu kada krenete da ih startujete. Sve što treba da proverite je da li postoji prekidač za gašenje skutera i da li je u položaju za normalan rad, da li je podignut bočni oslonac ili ćopa i da li ste dali kontakt ključem. Ne zaboravite da proverite alarm, barem ukoliko isti imate ugrađen, pošto on prekida struju ka svećici. Nakon svih ovih provera, pritisnete dugme za startovanje zajedno sa jednom polugom kočnice i bez dodavanja gasa skuter bi trebao da se upali, naravno ako je ispravan. Kod motocikala je stvar malo komplikovanija jer oni imaju menjače. Pre pokretanja potrebno je da nađete ler između prve i druge brzine. To je najlakše učiniti ako prebacite u prvu i samo malo vratite menjač na gore. Najbolje je da startujete motocikl sa pritisnutim kvačilom da bi ga maksimalno rasteretili dok je hladan, a potom lagano otpustite kvačilo i pustite ga da se zagreva u leru. Kod motocikala pre pokretanja takođe treba proveriti položaj prekidača za gašenje kao i čok ili sauk, ukoliko ga vaš motocikl ima i koji treba da bude povučen do kraja pri hladnom startu, pa da se potom postepeno vraća kako se agregat zagreva. Polazak iz mesta sa skuterom je pesma, samo se doda gas. Varijator će automatski prebaciti na prenos kada se postigne odgovarajući broj obrtaja motora i vi ćete krenuti, prosto ko pasulj. Ali braća na motociklima moraju da paze na položaj menjača. Nakon pritiska na kvačilo, levom nogom, potezom na dole, prebacujete menjač iz neutralne u prvu brzinu i onda lagano otpuštate kvačilo i dodajete gas. Ovo treba da se vežba kao i na kolima. Ukoliko je neuvežbano, bit će trzanja i gašenja motora. Menjač se dalje upotrebljava jednostavno. Posle ubacivanja u prvu, sve ostale brzine se prebacuju potezom levog stopala na gore, druga, treća, četvrta, naravno uz upotrebu kvačila. Kod smanjenja brzine potrebno je vratiti menjač u niži stepen prenosa, to se logično radi u suprotnom pravcu, potezom levog stopala na dole. Zvuči jednostavno, ali mora dobro da se uvežba. Za razliku od vozača motocikala, koji mogu bez ikakvih problema i bojazni da sednu na skuter, u kontraslučaju, vozači skutera, čak i oni veoma iskusni, moraju da paze jer na levoj strani nije poluga zadnje kočnice, već kvačilo. To može lako da izazove nezgodu i često dizanje i čak prevrtanje motocikla preko prednjeg točka. Sad još da se pozabavimo usporavanjem motora upotrebom menjača. Ovo je postupak potpuno isti kao i na kolima i njime postižemo najbolji efekat stabilnog kočenja dvotočkaša, bez zanošenja i gubljenja ravnoteže. Zato je veoma važno dobro uvežbati prebacivanje prenosa menjača, naročito u kriznoj situaciji, kada se može desiti da vam je neophodno da iz četvrte odmah prebacite u drugu radi intenzivnijeg kočenja i tu leži opasnost. Morate biti oprezni da ne prebacite u ler ili u prvu, jer se nalaze u istom nizu ka dole. Kod naglog prebacivanja po dve brzine naniže morate obratiti pažnju da ne preopteretite motor prevelikim brojem obrtaja i napravite štetu. Ali kada je bezbednost u pitanju, mislim da će šteta biti najmanji problem.